U svetu deserata, gde se tradicija susreće sa kulinarskim inovacijama, kompot od dinje sa vinom je pravi užitak. Potrebna nam je dinja, limun, štapić cimeta, šećer i vino, po mogućstvu crveno. Dinju očistiti od semenki, oljuštiti i iseći na komadiće. Potrebna količina je 1 kg dinje. Dinja sa svojom sočnom, slatkom i aromatičnom teksturom oduvek je bila simbol letnje poslastice. Bogata je vitaminima A i C, kao i kalijumom, što je čini odličnim saveznikom za zdravlje kože i srca. Kombinovanjem dinje sa vinom, koje ovom kompotu daje posebnu notu i prefinjenost, dobijate ne samo izvanredan desert, već i lagani obrok sa ukusom luksuza. U šerpu sipati pola litra crvenog vina. U vino staviti 250 g šećera. Iscedite sok od 2 limuna. Sok sipati u vino. Staviti cimet kao začin ili neki drugi začin po vašoj želji. Staviti na laganu vatru i mešati dok se šećer otopi. Od trenutka ključanja vino kuvati oko 10 minuta. Potom stavite komadiće dinje u vrelo vino i lagano kuvajte na tihoj vatri da dinja promeni boju, otprilike od 10 do 15 minuta. Vrele komade dinje staviti u tople tegle. Potom naliti do vrha vrelim vinom u kome se kuvala dinja. Skinuti penu. Teglu dobro zatvoriti, utopliti u tkaninu i ostaviti da se ohladi. Ovaj kompot se ne pasterizuje jer su tegle punjene vrelim sadržajem. Kompot čuvati na hladnom i tamnom mestu.